Večeras vidimo, mi smo već bacili pogled Sabine, banja nikad punija, pred večerašnji koncert. Jelena, dobrodošla, pre svega srećni praznici, srećna nova godina. Srećna nova godina, narode, sve najbolje vam želim, da se i dalje ovako družimo, makar se i smrzavali, kad je ovako dobar povod. Drago mi je što ste u ovako velikom broju i drago mi je što ima puno ljudi. Jeco, mene zanima gde i kako si provela sinoć novu godinu, pošto znamo da si nakon toga ušla u elitu da pevaš. Pa bila sam sa prijateljima u kućnoj atmosferi, bukvalno nije mi bilo, pošto svako večer radim i nije mi bilo ni potrebno, a ni zabavno, niti sam imala neku želju preteranu da idem iz kuće. Deca su mi u Dubaju sa ocem, tako da sam bila sama kući sa prijateljima. Otvorili smo šampanjac, gledali smo mene u ponoć kako čestitam novu godinu na Pink televiziji i šminkala sam se i spremala se da uđem da odradim ovaj specijalni novogodišnji koncert u eliti koji je kako su rekli, pratilo preko 2 miliona ljudi i jako sam ponosna. Mislim, znam da su mnogi imali neki problem sa mojim ulaskom u elitu, ali ulaskom u elitu, da održim taj novogodišnji koncert, ali kako da vam kažem, neko peva za par stotina ljudi i to je okej, a problem je kad ja pevam za 2 miliona ljudi. To nekome nije okej. Ne znam, nikako ljudima ugoditi. Drugi put nastupate u Vrnjačkoj banji, šta očekujete od vrnjačke publike? Prošli put je diskoteka bila, sad je u pitanju trg kulture. Davno je bilo. Ja mislim da sam nastupala davno i to za rođendan. Mislim da je bio moj rođendan. Tako je, bio moj rođendan i publika mi je pevala pesmu Srećan rođendan, dobila sam čak i tortu, a sada očekujem da zajedno sa ovim divnim ljudima i divnom publikom započnem ovu godinu onako kako želim da mi cela godina bude, i mene i njima. Pozitivno, lepo, sa puno pesme, sa puno dobrog povoda, bez ikakvih negativnih stvari, da svi problemi ostanu iza nas. Za mene 2025. godina bila jako teška godina, možda i najteža, jedna od najtežih u životu, i baš imam želju večeras da pokidam i da negde onako univerzum bude uz mene i uz moju publiku, da napravimo jednu energiju koja će me pratiti tokom cele godine. To mi je jako bitno. Jeco, nekako kraj 2025. obeležio je tvoj video koji je postao viralan sa Draganom Mirkovićem. Da. Kako je protekao taj susret? Sasvim slučajno smo se srele na aerodromu i ja sam je cijel let nagovarala da vežba ovu pesmu koju smo posle snimili i bilo je jako viralno. To su milionski pregledi na TikToku, jako mi je drago što je ona to fantastično odradila. Dobro, kraj prethodne godine su obeležili parfemi i body mistovi sa Tinom i sa Nikom i to mi je onako jako lepo. Završili smo novu godinu mirišljavo, a sada ulazimo sa muzikom. O, kakav samo maler težak bio si, kad sam ti one noći zapala za oko. Jer ja iz hira osvajam i zavodim, samo to mi daje volju za životom. A kada završi selo, kad vidim da si samo moj, da jedeš mi iz ruke ko Boga gledaš. Ego sam nahranila, tu sam tačku stavila, gotovo je, znaj, na mene prava nemaš. Moja igra, moja pravila, duše sam na živo vadila, tako sam i šampione rušila ko pione. Imala sam njih XY, svi su bili plen, ja predator. Suzama se muškim hranim, a sebi ljubav branim. Reći ću ti, život nije fair, sam se kriv, zaboleo si sve.
scene. U meni drema hladno krvni sadista, zato preživi, spasi se od mene. A kada završi selo, kad vidim da si samo moj, da jedeš mi iz ruke ko Boga gledaš. Ego sam nahranila, tu sam tačku stavila, gotovo je, znaj, na mene prava nemaš. Moja igra, moja pravila, duše sam na živo vadila, tako sam i šampione rušila ko pione. Imala sam njih XY, svi su bili plen, ja predator. Suzama se muškim hranim, a sebi ljubav branim. Reći ću ti, život nije fair, sam se kriv, zavoleo si sve. Moja igra, moja pravila, duše sam na živo vadila, tako sam i šampione rušila ko pione. Imala sam njih XY, svi su bili plen, ja predator. Suzama se muškim hranim, a sebi ljubav branim. Reći ću ti, život nije fair, sam se kriv, zavoleo si sve. Prelepo mi je bilo, stvarno Jelena Kraleuša je stvarno žena koja je divna, ima i veliko poštovanje prema svima i mnogo mi se svidao njen koncert. Želim pre svega da se zahvalim Vrnjačkoj banji što nam je omogućila da dođe ovakva diva i ovakva carica na naš trg. Bilo mi je prelepo, mnogo je bila lepša repriza nego Nova godina. Hvala puno Jelena Kraleuša, obožavamo te. Volimo te puno. Hvala vam. Hvala.